Kopaoni, idealno je vreme za beg iz grada na planinu i blago svima vama koji ste trenutno na planini. Jel jest, da. Ali dobro, Kopaonik tradicionalno jedna od najposećenijih destinacija u regionu za ljubitelje zimskih sportova. E sad, kakva je ovogodišnja ski sezona? Imali gužve na srebrnom planinskom biseru naše zemlje? Sjebe, ja pa. Reći će nam naša proslavljena skijašica, bivša olimpika Nevena Ignjatović. Pa Nevena, dobro veče, veliki pozdrav. Zdravo, Nevena. Kao da se javljam iz Japana. Kao ja. Dobro veče, dobar dan. Ja sad ne bih da zaigram kolo, ali ovo je bilo fenomenalno. Baš sam se nasmela. Novak i njegove super... Super šarm ideje. Šarm ideje, a ti si, boga mi, na super mestu. Neka je tu skijašnica, zavukla se tu. Da li je završeno skijanje definitivno ili ipak ideš možda i na noćnu turu? Pa ne idem na noćnu. Ja sam razmišljala da malo, evo, kad se budemo, vi ćete mi dati znak da izađem, pošto sam baš inače tu živim na samoj stazi ovde na Karaman Grebanu, tako da ću izaći da vam malo pokažem. Jako je hladno ovih dana. Ja sam ovde kod mojih komšija u rental servisu. Danilo, tu kad dođeš, tu ćeš da se opremiš. Samo još da dočekamo da dođeš. Da, doći će, planira on. Nevena, ali možemo sad da ti damo znak? Da izađeš da nam pokažeš kako izgleda Kopaonik večeras i da te pitamo koliki je minus na planini. E, pa danas je bilo, ne znam da li me lepo vidite, pošto sam nekako sebi kontra na ekranu. Ovaj kutak sam ja uzurpirala ovde sa skijama mojim. Koliko pari skija imaš svojih? Pa trenutno ovde imam nekih možda 5 pari skija. I tu sam kod komšija, oni su Renta Steve, pa onda dođem kod njih da ne bih vukla, evo sad sam izašla ovde, sad ću da vam pokažem, da ne bih nosila skije non-stop gore-dole pošto sam na drugom spratu, onda su mi oni izašli susret da tu ostavljam opremu i bukvalno tu izađem ovako ni stepenice, stanem na skije i pravac na stazu. I evo gde mi je. Ne znam da li vidite. Kako uživaš. Pa Boga mi, ima, čini mi se da ima. Upa, ima skijaša na našem skijanju. Da, evo ima. Ne, pa čekaj, probamo ovako. I Nevena, pa to je sada, ne znam kako da se odužimo. Zamislim koja je temperatura sada. Još duva vetar. Evo vidite, ljude. Mašite! Mašemo i mi. Jel mašu, Nevena, ne vidimo ih. Pa ne znam. Mašite, sada smo TV Nova među nama. Emisija. Evo. Mašemo. Mašu. Mašu, mašu. Mašu. Tako da, jako je hladno. Nekih minus 11 možda. Tako to, minus 10, minus 11 ovih dana. Puno rade sneg. Nažalost, nema puno veštačkog snega, izvinjam se, prirodnog snega, ali s obzirom da je tako hladno, imaju mogućnost da ove skijališta Srbije su se ovih dana, baš sam u komunikaciji sa njima i kažu svim parama, svim mogućim snagama, vuku da urade puno snega, ali u suštini rade sve staze, manje više, ostalo još neki par da se otvori. I, mislim, ja sam zadovoljna, meni je super skijanje, sneg je baš onako pravi zimski, adekvatan, tako da nema razloga da ljudi, vidim da, mislim da je pre nekih dva dana onako jako jedan talas ljudi, posetilaca došao, tako da očekujem da će, malo se zima pomerila, imam utisak da su ljudi malo zbog prošle sezone možda skeptični, pa su svoje termine pomerili možda za februar, ali sad je onako krenulo, to mogu da kažem. Da, to je lepo. I sad, kad je Kopaonik, kad su planine u pitanju, pitamo je li ima snega, pitamo koja je temperatura, ali Nevena, pitamo i kakve su cene na Kopaoniku, zato što i tu od prošle sezone su razne informacije. Evo, mašu. Kome mašemo? Pa evo, kolega izašao je na snijeg, evo, noćne skijenje i kaže, čuvajte Nevenu. I da čujemo, nemoj da se izvlačiš sada. Kakve su cene na Kopaoniku? A, izvinjam se, da, pošto je ovaj gospodin uleteo u kadar. Kako se zove? Pa, imam utisak da je tu malo onako situacija, da je to možda promenilo, da se ljudi malo više usmere ka inostranstvu. Ski pas je poskupeo za nekih 20-25%. Ja nekako i na to gledam da
da je negde to bilo očekivano, jer prosto prošle godine znamo i sami da koliko se je sve generalno poskupilo, da oni nisu imali taj moment poskupljenja, pa eto, to možda neki, da kažem, pa možda je to bilo onako, da kažem, šok za ljude, ali u smislu prosto i oni moraju da prate kako se sve odvija. To je neki moj stav generalno u svetu. Što se tiče cena, pa mislim, kopaonik, oni se svi drže nekog tog ranga cena što se tiče i hrane i svega. Mislim, ja iskreno volim da kuvam sama, imam puno prijatelja tu koji su vlasnici restorana i nekad i pojedem naravno van, ali poprilično vodim računa i trudim se da vodim računa o ishrani, tako da ovde su dostupne supermarketi normalno. Mislim da su iste cene koliko od nas. Ne vidim tu neku, mislim, koliko od nas, kad kažemo, u gradu. A tako da ne znam šta bi vas možda konkretno zanimalo, ali jesu onako jače cene. Najkonkretnije nas zanima koliko ima polaznika i tvoje ski akademije, ukoliko ne grešim to za uzrast od 7 do 14 godina. Da, to sam, što se toga tiče, dakle, više tu nekih projekat uključeno. Ja sam pokrenula školu skijanja ove godine sa još dva moja prijatelja partnera. Nalazimo se na samom šetalištu na Kopaoniku. U nekim smo ovim bojama, ko što vidite na ekranu, u pitanju je Elite Ski School Nevan Ignjatović, ali smo deo tog avanturističkog centra. Nalazimo se pored hotela Gorski, tu baš na samom šetalištu na kopu, ne možete da nas omašite. I to sve ide svojim tokom, zadovoljna sam. U sklopu toga, evo ovom prilikom da pozovem sve roditelje, radim jedan, da kažem, skijanje sa olimpicem, to je neki motiv, u neka vrsta ski kampa, dakle roditelji dovedu svoje dete, dete od 9 do 3 sa nama, napreduje, družimo se na snegu, imamo i neke popodnevne aktivnosti, to je termin od 22. do 27. januara. Tako da imamo još nekih par mesta, tako da potrudit ćemo se da bude kvalitetno, da ne bude previše klinaca, ali nikoga naravno nećemo odbiti, tako da radujem se tome. I naravno, uz to, Danilo, obećavaš mi 2 godine, možete oboje da dođete na Ski Business League. Jel možemo, je sad i roditelji drugi razmišljaju kao super je to, od 9 do 3 ostavimo dete, ne brinemo o njemu, ovo zvuči primarno. Tako je, tako je. Ja i negde je to bila i moja vizija, puno roditelja me za to i pita. I za kraj samo, koliko je potrebno vremena, pa ono, idealno da se proskija? Naprimjer, ko nije skijao pa nekih 4-5 godina da se vrati u formu? Pitam za druga. A ko nije skio 4-5 godina? Ja nisam 4-5 godina, Boga mi. Pa, kod nas, ono što sam ja sad ispratila za ovaj period, uglavnom ljudi koji i nikada nisu stali na skije, moji prijatelji su bili oko nove godine, oni su već za 2 časa, 3. čas su već izašli na blage staze. Tako da, Danilo, ja mislim da je to vrlo primamljivo. To je 1 ili 2 dana da izvodiš. Ništa, ja se pakujemo. Imamo super gosta sledećeg, pa čim to završimo... Evo ga, Nevena, piši ga u školicu odmah. Hvala ti. Može. Hvala ti najlepše. Upisano. Ćao, pozdravljam vas i hvala. Ćao, hvala. Hvala najlepše.